Ja sam Anđela, dobrodošli svi. Ovo je moj novi show. Tu su drugari moji svi. A ne, evo i odvratne na ne. Šubidubidulala, ja sam Anđela. A ti ovde odvratna na ne, nisi pozvana. U današnjoj priči sam zvezda ja, a ne na net menuar. Danas glasamo gde idemo na izlet. Ups! Ćao, King! Drži mi počeve! Ja i Johnny Abati već znamo gde ćemo na izlet. Monster Truck Rally! Pa šta ako je na net princezica iz Top Water Springsa nagovorila njene sateli drugarice da glasaju da idemo u operu ili u Francusku? Ove godine ima više dečaka i ja sam rekla Gordiju da ako ne bude glasao za Monster Truck, Gina Lash se neće udati za njega. Gina Lash je moja najbolja drugarica i glasat će za sve što i ja kažem. Nemoj da se trudiš, Anđela Anakonda. Ja glasam za Mapersonovu pekaru. Ali Gina, pomisli samo na robosaurusa koji guta cele automobile, cele. Pa, Mapersonova pekara daje besplatna peciva, već zamišljam puž sa cimetom. Daće ti moj sjaj za usta sa mirisom maline. Pomiriši. Ne miriše na malinu. Ali liči na malinu. Onda, u redu. Vidite, Gina Lash je najbolja. Nije. To je nakaza na net i njene satelit drugarice, Jenny i Karlin. Prelepa haljina na net. Slaže se s tvoje prelepe oči na net. Anđela, moja čistokrvna francuska pudla, olala ne jede paštetu, merci beaucoup. Moj pas mrzi paštetu. Moja mačka stvarno, stvarno mrzi paštetu. Deco, sada ćemo da glasamo gde idemo na izlet. Jedan po jedan, molim. Ne okreći se. Gospođa Brinks. Na net menuar. Gospođa Brinks, ruski balet dolazi da izvede klasik Čajkovskog Labudovo jezero. Ja sam rezervisala 16 karata i organizovala projekciju kompletne istorije Chasseur d'Orteil. Tako se na francuskom kažu baletanke. Kako predivna i pametna ideja, Nanet. Pa, ako nema drugih predloga, Anđela, ti se suprotstavljaš ovom predlogu. Pa, ne. Ali Johnny Abate ima drugi predlog. Ne sumnjam. Da, Johnny. Ništa ja nisam rekao. Monster Truck Rally. Lepo. Onda ćemo da glasamo za predloge. Ko je za Anđelin Monster Truck Rally? Osmora. A ko je za legendarni ruski balet? Sedmora. Gordi, iznenađena sam. Mislila sam da ti voliš balet. Sigurno ne želiš da se predomisliš? Gospođa Brinks? Da, Naneta dušo. Pa, pošto i vi idete sa nama na izlet, mislim da bi trebalo i vi da glasate. Kako si samo pažljiva, kao i uvek. Dobro, poreklo nema bremca, zaista. Eto, sad je izjednačeno. Excusez-moi, ali pošto i mi đaci prikupljamo novac za ovaj izlet, znači neka odluči ona sama koja prikupi više. Pa naravno, prikupljanje novca. Hvala, Nanet, na tvojoj pametnoj i domišljenoj sugestiji. Baš ti hvala što zamalo da ne spomeneš Monster Truck, Johnny. Pa, Anđela, to je bila tvoja ideja. Aj, onako, nećemo prikupiti više novca od njih. Znam, i moramo da smislimo neki način da prikupimo novac. Moramo smisliti kako. Znala sam da je trebalo da glasam za pekaru, požići sa cimetom, vrući i grckavi. I besplatni! Kako sam mogla da znam da ne daju besplatno ovo ukusno pecivo? Ali Gina, raženi hleb, to niko živ ne kupuje, a to znam po tome što ga prodajemo već 2 sata i niko do sada nije kupio ni jedno parče hleba. Ja sam pojeo jedno. Ćao, mama, hoćeš da kupiš hleb? Ne, hvala, dušo. Upravo sam kupila ovo divno pecivo od one male francuskinje na net menuar. Beba Lulu ga toliko voli, ali nemoj da joj daješ previše. Začinjeno je.
Znači, vidimo se na baletu, Anđela. Au revoir. Au revoir tebi, odvratna Nanette Menoir. Nisi čak ni francuskinja. Imamo mi mnogo dobrih ideja kako da zaradimo, a onda ćeš zažaliti. Vidi, imaju oblik baletanki. Ćao, tata. Ćao, deco. Možeš li da nam daš malo para? Ne. Dakle, šta kažete na moj novi izum? Ta-dam! Ali, gospodine Anakonda, fen za kosu je u upotrebi još od 70-ih godina. Nije ovo običan fenđina, već revolucionarni aparat koji usisava i izduvava vazduh. Da vam pokažem? Hajmo! Bill, nadam se da mi ne uništavaš moje keramičke saksije. Sve pod kontrolom, dušo. Deco, evo vam $5 da operete Kinga, a ja ću da počistim ovaj haos. Sad peremo Kinga, a Gina, koja misli da je jako pametna, predlaže dobru stvar. Perionicu za kućne ljubimce. Tako smo počeli da peremo ljubimce i sve je išlo super, dok se nije pojavio Gordi sa svojim Fabijom. Gina nije znala gde mu je glava. Znači, vreme je za šišanje. Džinina mama pušta Džinu da koristi njen trimer samo vikendom i praznicima. Kupite kolačiće, kupite ukusne kolačiće za pse koje sam ja napravila jer sam tako kreativna. Onda se pojavila odvrtna Nanette sa svojim psećim kolačićima i svojom pudlom obučenom u haljenicu kao da čoveka nije i zarađivala je novac u našoj perionici. Interesantno, Nanette. Što se Fabija tiče, rekla sam Gordiju da bih radije imala pacova sa jednom glavom nego psa sa dve zadnjice. To je razljutilo Fabija. Onda je Johnny pokušao da opere Kitty, mačku supruge lokalnog saobraćajca. Ali Kitty se popela na drvo, a mi smo rekli Johnnyju da on sad mora da spusti, čak i ako se boji visine. Ali Johnny je imao sreće jer je naišao vatrogasac i spasio ga. Ja nisam imala sreće jer je taj vatrogasac pokupovao tata kolačića odvratne Nanette. Kupanje u blatu? To je tako neevropski, Anđela Anakonda. Možda želiš da ideš sa mnom na ruski balet, Johnny? Kako može da ide sa tobom kad mi idemo na Monster Truck Rally? Ako nisi znala, skupili smo... Gina Loš? $11.38. Za tvoju informaciju, ukoliko ti tvoji roditelji ne daju $362, u što sumnjam, bojim se da ćeš morati da se kulturno uzdižeš za promenu. Ideš, John? I tako, mamina balerina i lakonogib Johnny idu zajedno na Labudovo jezero. Žao mi je, odvratno Nanette. Morat ćeš brže da plešeš ako želiš da stigneš na projekciju filma o istoriji baletanki. Anđela, Anđela, reći ćeš ti, spasi me Labudova koji ne raspoznaje moju glavu od mojih baletanki, draga Anđela. Ko može da nahrani moju pudlicu? Pomozi mi, ne znam da plivam, reći ćeš ti. O, Nanette, pa ti si sva blatnjava. Kako je to neevropski, ali ne plaši se. Od ovog blata ti kosa postaje svilenkasto meka. Jadna mala odvratna, Nanette. Pozdravi se sa svojim loknama. Bojim se da si ti poslednja u razredu kojoj preti opasnost od vaške. Kako se na francuskom kažu vaške? Prestani da se diviš sama sebi. Moramo na Monster Truck Rally. Pogodaj za sebe, odvratna. Robosaurus će pojesti tu tvoju kinđerinu glavu za doručak. Anđela, Anđela, pomagaj. Robosaurus će odvesti moju glavu sa pufnestom kosom kako si i predvidela. Anđela, skupila ti više novca od mene. Kako smo se i nadali, Nanette je sa svojim ne
neobičnim kolačićima sa ukusom mesa, o, tako francuski, pobedila na ovom takmičenju u skupljenju novca. Gospođe Brinks, neko je ostavio blatnjave tragove po učionici, a da sam to bila ja, a naravno da nisam, ja bih se javila da ostanem posle časova i obrišem pod. Phew. Misliš da u Labudovom jezeru plivaju pravi labudovi? Možda će neki labud poludeti i napasti gospođu Brinks. To bi bilo skoro jednako dobro kao Robosaurus. Od vas! Jel neko hoće u Mapersonovu pekaru? Pobajati raženi hleb? Ne! Popužiće sa cimetom za $11.38. Pužiće sa cimetom! Moja pasta za zube, loša bebo. Bebo Lulu, jeste da si mi sestra, ja tu ništa ne mogu. Ali to ne znači da možeš da jedeš moju pastu za zube. Koga briga, danas idemo u muzej. Sa gospođom Brinks idemo u muzej astronomije, gde ću upoznati pravog astronauta, koji se čak nalazi i na kutiji ovsenih pahuljica. Da li ću upoznati astronauta Boba? Hoćeš, Anđele. I ne propusti antigravitacijenu komoru. Kometa povračka, samo da se ne zakuca tvoj doručak. Jel ti to majmunsko delo, ono, otporno na povračku? To, brate! Nije, ali je otporno na glupu braću. Ovo nije majmunsko delo, već pravo astronautsko delo. Pogledaj ovo, Anđele. Tvoj deda i ja smo ovo našli u Juti 1959. Napred, uprda, Billy! Neprijatelj je sletao! To je meteorit! Stena sa meseca? Baš pravo sa meseca? Tako mi se čini. Zar nije divan kamen? Mogu li da ga ponesem u školu, tata? Samo budi pažljiva. Cool! Čoveče, strava! Dolazi daleko iz svemira. Niko ne sme da ga uzme u ruke. Pa čak ni tvoji najbolji drugovi. Dobro, ali samo ti i Gina. Nikako odvratan Anet i njeni klonovi. Ćao, Johne. I osobe koje stoje pred Johna. Ćao, Anet. Hoćeš da vidiš Anđelin kamen? Kamen? Baš uzbudljivo. Da li je ispoj iz glave? Bar imam glavu. Anđela hoće da kaže da je to pravi meteorit. Pronašao ga je Anđelin tata u Juti. Da, kamen je sa meseca, još više nego što ti nisi iz Francuske. Na ne. Jedino što ovde dolazi sa meseca je tvoje majmunsko odelo, Anđela. Briga za tebe i tvoje mišljenje odvratno na net. Odneću moj kamen u muzej i dokazati da je stvarno sa meseca. Hvala ti, premudra. Vratila si na se džep kamen koji nedostaje. Anđela, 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 Anđela! Anđela, planiraš ti da nam se pridružiš, gospođice Anakonda, ili si izgubila svoj svečani poziv za muzej? Nema vikanja, trčanja, šeputanja, žvakanja žvake, slikanja, nema jela, bacanja opasnog otpada. Jel zabranjen ulazi u obraženim vešticama uvijenim u foliju? Hajde da pronađemo naše drugare i uđemo bez galame i kurenja! Mislim, jedva čekam da čujem koliko je vredna ta tvoja kamenčina. Ja jedva čekam da vidim tebe sa tim šeširićem u mikrotalasnoj rerni, odrtne na ned. Dobro, da skidaco! Ja sam gospođica Jabagači, vaš vodič! Dobro, krećemo! Ovo, sučan sistem! Pitanja! Kad ćemo upoznati astronauta Boba? Kasnije! A sada marš! Naprijed, marš, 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 stani marš! A sada, ovo moćni teleskop! Pitanja! Možemo li da vidimo prstenove oko rana? Dobra pitanja! Prstenovi koje ne vidi golo oko! A sada marš! Marš, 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 marš! Vidi, Gina, astronaut! Pokaži mu svoj kamen!
kažete da li je ovo zaista kamen sa meseca? Pa meni liči da jeste. Znala sam. Jesi čula? Profesionalni astronaut mi je rekao da je moj kamen pravi. Mislim, žao mi je što moram ovo da ti kažem, Anakonda, ali tvoj astronaut je profesionalac u ribanju podova. A odlično, briše mi haube, gospođice. Oh. Napred, marš, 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 stani marš! A sada vidjeti najmanje astronaute! Reci zdravo, Bahiju! Glater, isklonite ih! Neće ti ništa, ima ih na tone u našoj pizzeriji. Najbitniji deo programa istraživanja svemira! Mi slati hiljade pacova u orbita! Ovaj peki biti čak na mesec! Izvinite, ali ako je taj pacov bio na mesecu, da li to znači... Ne biti sada vreme za pitanja! Smena gotova, vi se sada snaći sami! Pozdra, dečce! Kako vam se sviđa naš mesečni pejzaž? Astronaut Bob! Astronaut Bob! Kad sam ja bio na mesecu, nisam mogao da verujem koliko gore ima kamenja. Također nisam mogao da verujem koliko mi nedostaju moje omiljene pahuljice, astrohuljice! Astrohuljice! Dovoljno lagane za svaku atmosferu! Bez obzira na kojoj si planeti. Ali je moj kamen. Bez obzira na kojoj ste vi planeti, gospođo Brinks, možda ste na istoj na kojoj je vaša ljubimica na net. Antigravitaciona komora. Sa svim dodacima i milkshake, piće astronauta. Vaša želja je za mene zapovest. Ovo je mesto po našim meridijanima. Nema gravitacije, nema škole, nema na net. Jesi li iznenađena što vidiš mene najpucmastiju devojčicu u deljenju kako plutam? O ne, pa ono je na net i njeni uzorni roditelji vraćaju se sa luksuznog odmora na Marsu. Onda se šreći sa svojim lažnim francuskim akcentom. Excuse moi, gospođice Yamagače, izgleda da je meteorit upravo nesposobio naš luksuzni automobil. Šta predlažete? Nema vremena za pitanja! Smena gotova! Vi se sada snađi sami! O ne, odvratno na net! Tvoj automobil ne može da se makne sa meseca. Šta ćeš sada? Izgleda da ćemo moja nadobuda porodica i ja morati da se oslonimo na tvoju superiornu inteligenciju kako bi nas ti izbavila odavde, Anđela Anakonda. A oduvek sam želela da te bolje upoznam. Reći ćeš mi sve to. Tvoja želja je za mene zapovest, beskorisni stvore. Odstupi, folioglava, pre nego što se tvoj šešir rasprsne pod uticajem radioaktivnih jona. Ali ne plaši se, moji drugovi i ja ćemo te poslati nazad na Zemlju u pratnji najmanjih astronauta na svetu. Oni bi baš voljeli da se presele u tvoju kuću gde ima prostora. Vrišta ćeš kao luda. Pazivo vozite, jer svemir nije za razmažene početnike i njihove porodice. Odvratna na net. Deco, budite pažljivi ovde, jedan po jedan, sa pričvršenim gravitacijskim čizmama. Tako je. U pomoć, moj srebrni zemirski šeširić. Joj, grozote.
Anđela! Anđela, čuješ li me? A gde sam je to? Šta se desilo? To bih i ja volela da znam, gospođica Anakonda. Amnezija! Da, a i ne seća se ničega. Neko će morati mnogo da objašnjava. Gospođo Brinks, reći ću vam ja šta se desilo. Kao jedini svedok užasnih događaja koji su se desili, znajte da ja kao obično... Pre nego što zaboravim! Moj mesečev kamen! Juta! 1959. E, to je bila dobra godina.